ime je Katarina i ovo je moj prvi YouTube video. Okay. Malo sam se nervozila sada. Imam 25 godina, živim u Americi i oduvek sam trebala snimim svoj prvi video za YouTube, ali nikad ranije nisam imala hrabrosti i uvek sam se stidela, ali evo, konačno sam došla do tog trenutka da sam spremna da snimim svoj video. Mislim da je moguće ostvariti sve svoje snove. Sam veoma strastvena što se tiče mnogo stvari, ali jedna od mojih najvećih strasti je zdrav način života, balansirana ishrana i jednostavno aktivan način življenja. Cijelu srednju školu nisam bila aktivna uopšte, nisam čak mogla da potrčem ni za autobusom. I onda se desio preokret, onda sam počela da treniram i jednostavno sam prolazila kroz razne faze što se tiče fitnessa. Imala sam vrlo nezdravu vezu što se tiče mene i fitnessa generalno. Merila sam kalorije, bila sam na svim mogućim dijetama, izgladnjivala sam se, imala sam anoreksiju i bulimiju, ali sada sam konačno u najboljem periodu što se tiče mog well-being i jednostavno moje zdrave, aktivne rutine. Tako da sam neko koji je bukvalno ni od čega napravio veliki mišić. Jedna sam od retkih trenutno, ja mislim, koja ne veruje u bilo kakve dijete, niti računa kalorije, niti se opterećuje sa ishranom. I da, mnogo mi je trebalo vremena da dođem do tog nivoa, ali jednom kad sam došla smatram otkrila tajnu i želela bih da to podelim sa vama i nadam se pomognem nekome da se otarasi tih misli. Nekada će se desiti da pričam i onda jednostavno zabagujem jer ne mogu da se setim reči na srpskom jeziku ili obrnuto, što je vrlo zanimljivo. Tako da će se dešavati da ubacim englesku reč ili ako pričam na engleskom da ubacim srpsku reč, jer da. Hvala što ste gledali ovaj video i nadam se da će vam se svideti. Subscribe on my channel, comment i share s tvojim prijateljima i podrži moj novi YouTube kanal.